Zdravo svima i sad krećemo rejs broj 2. Sve do hotela. Pozdrav svima. Pozdrav. Pozdrav. Svim pratiocima. Pozdrav. Pozdrav. Pozdrav svima. Like and subscribe. Like and subscribe. Nismo ponjeli sve za labudu. Pozdrav svima. A sigurno će lajkovati i subscribe. Oni su moji ljudi i drugari. Koje... On... Ko sam od uvek imao. To sam ja. I Čikabane, to je on. That's me, yes. I sad ćemo se trkati hodajući da. Do hotela. Kad nema ceh da plati. Ne. Nema trčanja, nema stajanja, samo hodaš. Sada stvarno. Sam... Tu kameru lepo da se vidi. Evo, dobro. Ćaos. A, ti stoji s tim telefonom, ništa se ne vidi. Vidi se sada. A vidi ova kuća, je lepa, pogledaj. Wow. Lepa je, upravo si. Vidimo. Zaustavio se, diskvalifikovan. Zašto sam ja se uživio? Jesi. Zaustavio si se. Da znate, ja sam prvi, ne možete da me uhvatite. Nema trčanja, nema niče. Ti si inače diskvalifikovan. Ne postoji nikakav način. Ne postoji nikakav način. Okej. Okay. Duja diskvalifikovan. Tata diskvalifikovan. Ja sam hodao ovako lagano. Zato što sam mislio da će tebe prevariti. Ali tata, ti si diskvalifikovan. Taman si bio drugo mesto. Ti nisi ozbiljno tata. Ovo je se nešto zezav igrisk. Zezu se Squid Game-om dok sam ja prvi. Vidite koliko sam im se odadio. Za mnogo metara. Jeste videli kako sam saznao da će me tata prevariti. Ali rekao sam u pravilima. Nema zaustavljanja. Idemo tu. Mislio sam da je to. Mama će me sad prestići. Prošli smo bili ovo ovdje. A inače ovo je ista kuća. Izvinite, diskvalifikovan. Aj ti, tata, si diskvalifikovan. To znači da će me mati. To sam ja diskvalifikovan. Ti, Andri, zaustavio si se. Yes, zaustavio si. Duje je sedmi i on se zaustavio i tata se zaustavio. Šesti. A ja ovako lagano hodam svaki put da ne bi bio diskvalifikovan. A ti se prireži za sljedeću rundu, ba se nema. E da ti i sljedeći put nemoj da odnosiš patike. Mislim, nema patike sa fertlama da sljedeći put da nosiš. Ostalo si još petoro. A tata se zaustavio da ne bi bio disko. On, ne bi bilo da mi
Jel tamo je? Ok, onda će ovako lagano. Brate, uvijek me foliraju. Nema. Sljedeći put onaj gus ko se bude folirao i diskvalifikovan je. Drugo pravilo je da nema foliranja. Mama je diskvalifikovan. Ipak nije. Ti si šesti, ti si osmi. Osmo mesto je poslednje mesto. Ja sam stigao. Pa ti si šesto. Kako šesto kad sam prvo? I ti si bio diskvalifikovan. Ti si isto stao za nešto. Dobro, ajde sad stavi malo pauze. Nema. Znam šta hoćeš. Hoćeš da me izbaciš. Kako je ono pad? Da, vidim. Super je. Idemo. Pobedit ću. Mama ti je drugo mesto. Mama je drugo mesto. Nema zaustavljanja. Nema zaustavljanja. Nikad. Mama je drugo mesto. Mama je drugo mesto, ali duje se... Duje sedmo mesto. Ostalo nas još petor, osje smo još. Mama, Suza, Bane. Ne znam ko još i ja. Gorana, Irina. Irina je. Pobedit ću. Yes. Mama diskvalifikovana. Zaustavila se mama. Diskvalifikovana je. Pobedit ću. Biću prvo mesto. Hotel Jezero. Najsad. I... Prvi sam! To! Prvi sam! Tako sam se zarokao! Prvi sam, baby! Ponovo! Drugom reči sam ponovo prvi. Niko nije od vas. Sedmoro pobedio mene, ali ni jednom. Šta ste očekivali? Idem na sled. Bane je drugo mesto. Irina je treće mesto. Bane je drugo mesto. Suza je četvrto mesto. Ja sam prvo. Lajkujte i subscribe-ite na ovaj kanal. I za moje članove. Aj stani tamo ti lajk. Dobro. Samo ova fotografija. Lajk i subscribe i vidimo se. Ćao.